Sa mnom ovde u glavnom studiju gospoda Zoran Babić i Blažo Marković. Dobro večer, hvala vam što govorite za Informer televiziju. Dobro večer. Nekako smo obratili najviše pažnju pred početak ove emisije u nedostatku nekih drugih vesti na sportske informacije. Zvezda ubedljivo vodi na poluvremenu protiv Partizana u okviru, čini mi se, 18. kola ABA lige. Pa to vas puštam malo. A ja sam, misliš da sam pitao zbog tebe, a? Pa zbog mene si pitao, ja ti odgovaram da smo malo, ja sam partizanovac od rođenja, tako da... Pre bih rekao da smo mi vas do sad puštali, tako da ovo je tek prava zvezda i navikavajte se na ovu razliku. Jeste. Ništa, dva najbolja tima, što u košarci, što ovako uopšte je, ako već otvaramo tu priču, ali mogli bi malo na tome, jer sport je jedan od, treba Srbiji biti jedna profitabilna grana. To je najveća žalost što samo Zvezda i Partizan, košarkaški klubovi, svi ostali šantaju za tim. To je najveći problem. Umjesto da imamo jedno 10 klubova kao Zvezda i Partizan, onda bi mogli da kažemo, sad smo napravili neku veliku priču. Ali samo Zvezda i Partizan, to nikome ne odgovara, jel tako? Možemo da kažemo, proizvodimo tamo, proizvodimo vamo, isto i u fudbalu, Crvena zvezda i Partizan. Sve ostalo su... šantaju, nemaju para, nemaju da plate igrače, ne mogu da dovedu igrače. Ali pazite da vam kažem, svi smo mi bili u ono vreme SFRJ-a i tako dalje, kad je bila zabrana ovaj odlazak pre 27. godine. Tako je, postojala granica. I ovo je bilo nemoguće da neko uveze nekog stranca da bi igrao za bilo koji klub. I tad smo napravili najveće rezultate, ako ja smem da kažem, polako sve to gubim. Reci ko je napravio najveće rezultate. Pa ne, ne, iskreno da ti kažem, to je... Mislim, okej, meni, pazi, meni veliki rezultat je 66. godina finale Kupa šampiona Partizana, naravno, ali zna se da je Zvezda osvojila 91. titulu. Mislim, čisto sada pričamo o tim nekim. Mislim, govorimo u doba da je Zvezda imala, nije imala ni jednog stranca, ako se ja dobro sećam, tad igrao samo... čini mi se... Mile Belodedić. Mile Belodedić je Srbin, dobio je državljanstvo. Nije mogao da igra u Crvenoj zvezdi ako nije dobio državljanstvo. Znači, to se sve znalo. I trebao je, obzirom da je igrao kao mlad za Rumuniju, tako je i ostalo. To postoji pravilo u FIFA, ne postoji pravilo ovde kod nas. Tako da bi Belodedić igrao za Srbiju da nije igrao za reprezentaciju Rumunije. U svakom slučaju Belodedić je napravio ime u Crvenoj zvezdi i to je neosporno i to trebamo skinuti kapu i zato ste u fudbalu najpopularniji. Ali godinu dana kasnije Partizan došao do titule evropskog prvaka u košarci, u Istanbulu. Pa jeste, isto tako je, isto i to je... Ko bi rekao da će na ovaj način da krene ova emisija? Ali eto u košarci jeste. Ko je tada igrao? Znači, ja sam protivnik ovo donošenja stranaca. Zamislite, u KLS ligi igra po 4-5 stranaca. U ovoj košarkaškoj ligi, KLS kao najjačoj ligi. Zamislite to. Ok, a ovako sad u odnosu na ovaj rezultat što sam spomenuo na početku, možemo da prognoziramo, je to sigurna pobjeda Zvezde i očekivana stvar ili... Pa mislim da je za večeras sigurna pobjeda, bar kakav je pristup Zvezdin bio u prvom poluvremenu i ono što sam mogao da vidim, ali mislim i da je ovo prilika da se jedan partizanovac, jedan zvezdaš slože oko neke stvari i stvarno Blaža je tu dao jedno gledište sa kojim se ja apsolutno slažem. Ono što bih dodao, a mislim da će vredeti, a to je da upliv države i izgradnja te sportske infrastrukture, izgradnja fudbalskih stadiona koji neće biti samo skoncentrisani u Beogradu, već i Leskovac, Loznica, Zaječar, da će to doprineti jednom buđenju i jednom omasovljenju bavljanja sportom, pa i u tim drugim krajevima, a ne samo i da neće ti mladi ljudi, talenti u različitim sportovima gledati samo ka Beogradu ili da negde odu vani, već da će gledati da rade i da se stvaraju jaki timovi. Dolazilo je i do stvaranja tih jakih timova i po lokalu, ali oni su nekako bili instant.
Nije tu bilo kapaciteta, nije tu bilo finansijskih mogućnosti da se u kontinuitetu održe i da pariraju. Mislim da bi i Zvezda i Partizan bili znatno bolji uz mnogo jaču Vojvodinu, uz sjajan napredak, uz Radnički iz Niša koji bi trebalo da uvek bude tu u prvih 3-4, Subotica naravno, Spartak. Tako je, ja verujem da će naš sagovornik iz drugog studija verovato dodati da će Kikinda bolje najavljuješ od mene. Ajde da vidimo da li su tamo svi za Bjekovića. Zorice, da uključimo u razgovor i našeg gosta koji je kod tebe na galeriji. Pre svega pitam gospodina Lukača za koga navija. Ja pretpostavljam da je Partizan, ali možda grešim. Jeste, u pravu ste. Pre svega dobroveče i vama i vašim ovaj gostima. Ovaj uzdak je sve rekao. Da, tako da ovaj, dobro, voleo bi ja malo da je bolji rezultat na poluvremenu, ali dobro, bit će to sve dobro. Važno je da oba kluba ovaj, napreduju i da uz podršku i države i svih apsolutno dostojno reprezentuju pre svega košarku i sport uopšte ovaj, u Evropi. Ništa, dragi gosti, meni je bila namera da malo opuštenije počnemo ovaj razgovor, pošto teme koje sam odredio za večeras nikako nisu opuštene, a i svakako zabrinjavaju što naše stanovništvo, što uopšte celokupnu javnost, pa i šire od Srbije. U svakom slučaju, u petak su bili poslednji protesti koje je organizovao deo opozicije okupljeno kod Đilasa i dalje idu informacije zbog neuspeha evidentnog tih protesta da će se oni bez obzira na sve nastaviti. Gospodine Babiću, danas Miki Aleksić kaže da poziva na nasilje i rušenje vlasti i na ulici i u Skupštini. Ako hoćete ovako krajnje iskreno, dok sam slušao i vesti koje su emitovane pre početka ove emisije, a i samu najavu ove emisije u vestima i ono o čemu i dalje razmišljam je više najava gospodina Vesića o svim onim infrastrukturnim projektima koje moramo da uradimo. Takođe, upečatljivo mi je i najava i poziv predsednika Vučića da se mnogi uključe u ne samo izgradnju infrastrukturnih projekata, već i u izgradnju EKSPA i svega onoga što nas čeka do 2027. godine. I za mene je to ono što znači život. Ono što radi gospodin Aleksić, što najavljuje gospodin Aleksić, što najavljuju ti ljudi oko njega i oko te tajkunske opozicije, pa to što su najavljivali taj program koji su izneli, a to je rušenje, jurenje po ulicama, te motke, te razbijene glave, mislim da su tako i prošli. Mislim da su čak i one, taj broj glasova koji su osvojili na poslednjim izborima, kada bi se sada ponovili ti izbori, kada bi sada imali priliku ti ljudi da onako trezveno i da vide šta su im ponudili, pa mislim da ne bi ni delić od tih glasova osvojili. Svako neka radi svoj posao. Mislim da je posao vlade Republike Srbije, posao predsednika Republike Srbije da gradi ovu državu, da radimo infrastrukturne projekte, da pravimo što više radnih mesta, što bolji život za sve kategorije ljudi koji žive u Srbiji, a oni kojima je do rušenja, do paljenja, pa mislim da je to vreme, davno prošlo vreme, ali to samo trebaju još gospodin Aleksić, gospodin Đilas i njima slični da to shvate. Blaže, treba da nas brinu ovakvi istupi? Pa, da vam kažem, oni su neki izdanak od ovih koji su iskoristili bombardovanje NATO Beograda, malo da se vratimo, jer pazite sad, mlad čovek sada, recimo 18-20 godina, on ne zna šta je bilo i kako je dolazilo do toga kad je uspeo tada predsjednik tada države Srbije i zajednice, odnosno Srbije samo, da NATO nas bombarduje i okrenuo je praktično čitav svet protiv nas. I oni su iskoristili taj deo slabosti, da su narodu Srbije dosta ratovanja i svega. Evo sad opet preziva se neki nemiri na ulici, neko paljenje guma i tako dalje. Ja sam od tih ljudi koji upozoravam na javni red i mir. Može svako da štrajkuje ovu državu, može svako da se buni, može svako da protestuje. Ali u protestu je da ima kulturu u sebi, jer sve to je
građanina ovog Srbije. Sve se to iz naših džepova plaća. Znači, treba da se razum da savlada jednom i to sve i bit će u svakom slučaju, evo, i gospodin Babić je rekao neke stvari, kako mogu da, ako žele nešto, znači ako možete nekoga da i nekoga da smenite sa vlasti, ne možete smeniti puškom, kao ovako plastično da kažem, možete ga samo smeniti boljim programom. Znači, da ubedite mene da i vi imate bolji program. Ja sam možda već sada dosadan kad kažem da ja predsjednika ne volim. Kao predsjednika muškarca, znači on ima svoju porodicu i njega voli. Ali ga poštujem, šta je uradio za ovu Srbiju sve. Upravo je gospodin Babić i vi ste rekli da sad ne načinjem ovu infrastrukturu, što je meni jedan od drugih faktora, a prvi mi je faktor što nije našu decu i na kraju krajeva mene otero u rat, moje sinove, našu omladinu, našu sve. Razorila bi se ova država, razorila bi se sve i vratili bi se ne u 90-u, nego možda u onu 46-u, 7-u, kada ništa nismo imali. To je vrednost samog ovog predsjednika i mudrost. Ja ga retko kad hvalim, ali ovo su sada zaista, za sve ovo i ovo što sam slušao, zaista je za svu hvalu. A sad, da li će to izaći, da li će neko da traži, da neko ubije? Pa ajde da vidimo kako će to biti da vi nekoga naterate, da ide danas, da ide sad na policiju. Pa ta policija i njegov. Oni su ljudi došli tu da održavaju javni red i mir. Apsolutno, i treba... Pazite, to je teška stvar i teško je pričati da oni žele na taj način da dođe na vlast. Pa ne možemo mi tu doći tako što ima... Nekih ima i 10.000. Zna se, na izborima se izađe, kaže ovaj narod. Možda će još, ko zna, možda će biti ponovljeni izbori, možda će ponovo izbori za 3 godine, 4, kako god da bude, verujte mi, kako god da bude, ovakvim nastupom samo će i dalje samo rasti popularnost ovaj predsjednika ovog. Što ja iskreno da vam kažem, pazite, jako je teško u ovom narodu, ali ne znam da li ćete mi dati toliko slobode da vratim. Možda mi je ovo prava prilika da kažem nešto oko toga. Znate kako je, mi moramo da se zahvalimo i velikoj Rusiji i velikoj Kini, jer nam pomažu. Ali svako gleda svoje interese. I upravo ovo, što je i gospodin Babić naveo, predsjednici i ljudi koji vode ove države gledaju interese, znači gledaju interese svoje države. Da ova omladina ostane u državi, da ova omladina, da i penzioner kao naj bude zadovoljan, da jednostavno osjeća se i da zaustavimo taj priliv odlazaka ljudi u inostranstvo. A šta ćemo? Samo otvaranje novih fabrika, novih ovo, zato smo mi zajedno i ja formirali smo pokret radnički kako bi sve, evo, pomogli ovakvoj situaciji koliko možemo da budemo pri pomoći. A ne da odmažemo i da ljude zovemo da ruše Beograd, da stakla razbijaju po Beogradu, to je strašno. Razumete me šta želim da kažem? Meni je teško da ja to sve opet doživljam, da to sve slušam, umjesto da smo kulturni. A i ne moramo naši deci da objašnjavamo kako je bilo. Jeste, pa moramo. Mene pita moja čerka kako to sad odjednom oni ruše. Pa to su prizivi, razumete? To su oni bili tada omladinci, sad su malo, ajdemo da vratimo neke duhove koje smo već prevazišli. Znači, to su stvari koje mi moramo da vidimo i da osjetimo. Znači, moramo da znamo šta ćemo. Hajmo, predsjednik države je pozvao sve. Hajmo da odredimo nacionalne ciljeve. Šta su nam? Oko čega nemamo da raspravljamo i nema razloga da protestujemo. Još nemamo nacionalne interese. Da se vratim na Veliku Kinu i Rusiju. Znate, to su naj... Ali opet gledaju državni interes, njihovi državni interes ovdje kod nas. Nemojte misliti da nas oni baš prepuno vole i tako dalje. Oni gledaju samo svoje interese. Znate... Što je razumljivo. Razumljivo je. Što je razumljivo. Evo, ja sam sedeo ovdje, ja mislim da ste i vi čak bili voditelj, kad smo rekli ovdje, sedeli su ovdje ljudi i pričali o Rusiji, o nekom ovom... Bilo je više prilika, sigurno je bilo tako. Da, ali baš sam ovdje rekao da na kraju, kad ste mi vi dali reč, ja kažem, pa ljudi, mi ovdje pričamo
kao da je ceo vek Putin bio. Ma Jelcin koji je potpisao da se da NATO nas bombarduje, ako se dobro sećam, je li tako? Jeste. Jer Jelcin bio predsjednik Rusije. I u njegovo vreme je bilo bombardovanje. Jeste. I Černomirdin znači, dolazi u Beograd. Šta se sada dešava? Znači, to je interes strateške Rusije bio. On nije gledao naš interes. I 80 dana mi smo živjeli kao miševi. I to niko, ja nisam još nigde čuo. Ja sam realan čovjek. Realno sam i ne želim to da neko ne zna, hoću da znaju i moji sinovi i ova omladina, sve da znaju. Znači, kad je u pitanju interes bilo koje države, oni će pogledati svoj interes, pa će tek naš interes pogledati i zato je ovo sve dobro, ovo što sad ovo predsjednik radi, gleda sve pre svega svoje interese. A čujemo negdje i pozadinski, možda vi bolje znate, ja slabo znam ovu vašu politiku i tako dalje, ali hoću da kažem, nije on omiljen lik, verujte mi, predsjednik države, ni u jednoj toj državi, jer ne radi po njihovim pravilima. Razumete? Ali on se i ne trudi da bude omiljen u bilo kojoj drugoj državi. On treba da bude omiljen sad, među svojim građanima. Tako je. Gde je prvi među jednakima. Tako je. I to je njegova, i to je njegova i politika, i to ljudima, je njegova želja. I to ljudi prepoznaju. I ali to pokazuju što, rezultati na kraju kraja. Ali ono što je Blaža malo prepokrenuo i mislim da je to sjajno pitanje, to je te tačke osnovca, tačke spajanja, gde ne treba da bude različitosti u stavovima. Ta tačka spajanja mislim da je u najmanju ruku da je to pitanje Kosova i Metohije. Međutim, ako pogledate malo unazad, tu nema rasprave. Tu ne sme da bude rasprave. Ne. Ali ako pogledate unazad i u vreme kada je Srpska napredna stranka, a učestvovao sam u tome kao narodni poslanik, kada smo bili i u opoziciji, glasali smo za svaku rezoluciju koju je Narodna skupština Republike Srbije usvajala o Kosovu i Metohiji, zato što smo smatrali da je svaki dokument, da je svako delovanje koje će omogućiti bolji život ljudima koji žive na Kosovu i Metohiji, koji će očuvati Kosovo i Metohiju kao sastavni deo Republike Srbije, da treba da glasamo bez obzira bili vlast ili opozicija. Da li se to dešava sada? Ne. Zato što im to nije svetinja, zato što im to nije bitno, zato što je to u njihovim glavama i u njihovom srcu i u srcu tog Aleksića i Marinike Tepić, koja to je otvoreno i govori i Đilasa i svih, da li levo ili desno orijentisano, oni su to otpisali, oni su to oprostili, za njih je to završena. Govore da bude kriza. Tada. Da li može drugačije? Može. Da, može drugačije. Ja ću se samo setiti kada kažete da li me plaše sve te najave i sve to. Znate šta me plaši? Ne plaši me njihova snaga zato što su je pokazali da je nema i da ne mogu to da urade. Ali me, ono što me plaši što će neki prosječan Nemac, Amerikanac, bilo ko, Italijan, bilo ko želi možda da investira u Srbiju, ko možda želi turistički da dođe u Srbiju, pa informisaće se malo, pa pogledaće. Pa zar mislite da će neko doći da otvori radna mesta, da investira, da otvori fabriku, a da tu bude najava nekog Aleksića koji hoće da ruši tu zemlju? Pa neće doći. A na kome će se to obiti o glavu? Pa tim ljudima koji bi možda radili u tim fabrikama. Mikiju Aleksiću se to neće obiti o glavu. On će sa svojim onako prosječnim ocenama i u stvari ispod proseka ocenama koje je imao tokom školovanja, dohvatiti poslaničku platu, dohvatiti sve benefite poslaničkog mandata, njemu će biti super. A da li će ti ljudi u Srbiji raditi ili neće raditi ili će se nešto graditi i to... apsolutno ga nije briga. Ajde, sačuvamo trenutak da priču... Samo još jednu sekundu, molim vas. Da li može drugačije? Može drugačije. Zato što ću vam reći, 2011. godine također sam aktivno učestvovao sa mojom Srpskom naprednom strankom u organizaciji protesta koje smo organizovali kao opoziciona stranka. I u februaru i 16. aprila te iste 2011. godine. Znate li kakav je stav bio Aleksandra Vučića i tada rukovodstva Srpske napredne stranke? Da iza nas, iza mitinga, gdje se okupljalo nemerljivo više ljudi nego što ikada i Đilas i cela ta ekipa mogu da pomisle da mogu da okupe. Mi smo organizovali naše mladince i ja sam im jako zahvalan, neki od njih su sada na veoma važnim funkcijama i mislim da su sa razlogom tu gde jesu. Oni su izašli plastične kese, sve što je ostalo što bi naružilo Beograd od smeća, od flaše neke ili kesice nečega što su poneli ljudi i ostavili tu. Sve smo očistili iza sebe. Beograd je bio čist. Nijedan izlog nije bio ukaljan, a kamoli razbijen.
To je bila najstrože zabranjeno od strane Srpske napredne stranke, jer mislimo da ni jedna razbijena glava, ni jedan naružen grad ne sme da bude iznad politike i iznad političkih interesa. I mislim da zbog toga smo na kraju krajeva nepunih godinu dana nakon toga i dobili podršku građana Republike Srbije i zbog toga se sve ovo u Srbiji dešava. Policija je bila u štrajku, samo da vas obavestim, to je bila ona druga vlast. Ja sam tada vodio sindikat, nezavis sindikat, i odobrio sam ti 2-3 sata koji ste vi veličanstveno tamo izvali ljude, bez jednog priče, policija je samo u formalnom smislu. Tako je. Trebalo da se vratim. Ali šta sam želeo da kažem vezano za Kosovo, pa ću vama dati ono što je vrlo bitno. Ja sam do sada uvek govorio, dakle, Kosovo je uvek sastavni deo Srbije. Može oni da se dogovore. Stari izraelski narod je 100 godina vikao do godine u Jerusalimu i uvek su govorili, nosili su srce. Šta god oni nama uradili, ne možemo mi protiv čitavog sveta. Ne možemo. Ali možemo da kažemo, vidimo se u Prizrenu i tu je kraj priče. Ja ga neću dati nikad. Šta god oni budu radili, ako su ovi čekali 100 godina, čekat ćemo mi godinu dana, dve, da se iskristališu neke stvari i vratit ćemo sve. Vratit ćemo sve tamo institucije. Razumete šta vam kaže? Šta god. I sad imamo institucije, a to je slabo. Moramo da pojačamo to. U svakom slučaju, mislim da sam jasan. Ne možemo protiv čitavog sveta. I ako nam otmu naše kose, ne može nam i srca uzeti. To je poenta čitave priče. Što hoću da kažem, ako sam na početku rekao, što je uspešno vodio ovu državu, ovaj predsjednik, da ne odemo u rat. A bili smo jako blizu. Jako smo blizu. Ajde, iskoristim priliku kad smo otišli na ovu temu. Poslednja vest na našem portalu informer.rs je sprečiti zajednicu srpskih opština po svaku cenu. Kurtijeva propaganda odjekuje Prištinom, Albanci se ujedinjuju oko jednog cilja. Dakle, jasno je koji je cilj jedini, da se spreči formiranje zajednice srpskih opština. Briselski sporazum je jasan sporazum. Da li ga je bilo lako usvojiti? Ne. I tu verujem na reč i predsjedniku Vučiću koji je bio sastavni deo tima ispred Republike Srbije koja je taj briselski sporazum i donela. Bio sam u Narodnoj skupštini Republike Srbije kada smo taj briselski sporazum i usvajali. Nije bilo ni malo lako. I tada su bile demonstracije ispred i tada su nam čitali opela ispred Doma Narodne skupštine, ali i tada smo pokazali koliko je taj sporazum dobar po ljude koji žive na prostoru Kosova i Metohije, koji im omogućavaju život na tim prostorima. Sve ono što međunarodna zajednica koja je garant briselskog sporazuma nije ostvarila. Sve od prve do poslednje tačke briselskog sporazuma zvanični Beograd, vlada Republike Srbije je ispunila. Ono što je trebala da što bi trebala da ispuni privremena administracija u Prištini, naravno da je minirano, evo već i više od 10 godina. To što ne postoji sagovornik sa druge strane koji drži reč, koji se ne samo drži reči, nego se drži onoga što je i dogovoreno i potpisano. Mislim da je zajednica srpskih opština onaj embrion oko kojeg će se srpska zajednica okupljati i oko koje će ostati da živi na prostoru Kosova i Metohije. I koja će se proširiti po čitavom Kosovu. Ne samo te četiri opštine. Zato sam ja govorio, vi ste sad dali pravu definiciju onoga što sam ja želeo da kažem. Ja uglavnom gledam kompletno Kosovo. Ja sam tako vaspitan, kompletno Kosovo. A upravo ste dobro rekli, to će se proširiti kasnije. I to moramo da gledamo tako. Ali je mudro, nismo ratovali, nismo ništa izgubili, nijedan život nije otišao. Moramo se boriti za te ljude, bezbednosti se moramo boriti, jer ti ljudi koji su ostali za mene, sam uvek govorio da su to već narodni heroji, naši narodni heroji koji trebamo te narodne heroje da uzdižemo, a ne razno razne ovde uličare i tako dalje. Znači, to su ljudi koji su najhrabriji za mene, ostali su tamo da nastave ono gde su vekovima i naše sve poreklo sa Kosova, nismo mi došli iz Vasione, nego s Kosova. I to nam je normalno da ćemo to biti. Tako da isto izdefinišem jedno i da kažem konačno ljudi da sam ja uvek za celokupno Kosovo. Ostaćemo te četiri, dobro ste rekli, kao embrion, ali posle da proširimo se po sve. To je ono što su i stari izraelski narod imao neku zajednicu, jel? I posle se, evo ga, sad proširio.
Kažeš uličari, ajde da te pitam i sa profesionalne strane, video si verovatno snimke i video si slike sa protesta koji je bio u petak. Nisam ja rekao da vam kažem, ja, to je možda gruba reč, ja kad kažem, tu govorim na što prave heroje od ovih, kako se zovu, ovih, ovih što su na tim mrežama i tako da. Aha, aha. To sam ja mislio. Okej, okej. Nisam ja mislio, pazite da vam kažem, i oni su naši građani. Naravno. I uvijek mogu da se poprave u nekom dobrom smislu. Ako je to sada trenutno takva situacija, ali gledamo i da naše građane, nisu oni tuđi građani, nisu naši građani, uvijek trebam da nisam pomislio, verujte mi, za njih, nego sam pomislio... Moje pitanje je išlo u drugu stranu. Htio sam da pitam, najavljuju se non stop najmasovniji protesti, okuplja se nekoliko stotina ljudi. Kolika je to frustracija za ljude koji organizuju proteste ispred pokreta Srbije protiv nasilja? Pa, hoćete vi ili ja? Mogu ja, nije to nikakav problem. Pa znate kako je, ja sam ti protesta, kao u službi sam se jako puno i na mojim leđima sam stvarno mnogo ti protesta. Ali znate kako je, kad je ovaka situacija i kad je ovako, i ovako, kad ima 200-300 ljudi, tu je onda, šta da vam kažem, to je frustracija njihova, jer oni se vade da, znate kako je, ljudi s telefonima danas, znate, podržavamo, ne podržavamo, to je počela igra telefona. Podržati je nešto sasvim drugo, izaći na ulicu. Ja ne znam kad je predsjednik pozvao, koliko je bilo, 2 miliona ljudi. Tako je. Je li tako bilo? E, to je podrška, po kiši onoj. Kiša je padala, ja ne znam, tek je, kad je se završilo, to je prestalo. Je li tako? E, to je podrška. Ovdje po suncu bude svega i krenuli su od nekih stvari za bezbednost Srbije, a ovdje se stvara nebezbednost. Ja sam za bezbednost. Od uvek sam. To mi je struka, ceo život. Ja se ne razumijem. Da, Blaža, ali ako mi dozvolite samo... Uvek ti dozvoljavam, ja sam... Hvala. Mislim, demokratska... Tamam posao da se mi posveđamo od usu. Ja ću izaći. Jako sam partizan, nacionalni zvezdar, tako da... Zašto dođe 2 miliona ljudi? Pa dođe 2 miliona ljudi da bi se dogovorili oko razvoja, oko boljitka države, oko toga šta ćemo graditi, šta ćemo praviti, kako ćemo živjeti bolje. A sa druge strane, pa doći će par stotina, pa neće doći ni par stotina više ljudi kada vi kažete, ej, tu će, sada ćemo imati neke motke, razbijene glave, razbijene institucije. Moja poruka za njih, majstori, uđite u Skupštinu. Formirajte poslanički klub, poslaničke klubove ili šta god. Nemojte u Skupštinu unositi vuvuzele i skakati po poslaničkim, po onim klupama u Narodnoj Skupštini. To je neko napravio za neke bolje ljude, za neke buduće generacije. Tamo je svetinja, tamo nam je... Tu je esencija politike je u Narodnoj skupštini Republike Srbije. Pa izađite, pokažete da ste bolji. U nečemu ste bolji. Da imate bolju ideju. Pa možda se od svega toga, od tog pluralizma, ideja rodi nešto još kvalitetnije i bolje. Ne, a ako hoćete da uđete u skupštinu, da bi blokirali govornicu, da bi onako veoma hrabro skidali sa koje, da bi se tukli sa predsjednikom ili ne znam ti šta, šta možete da očekujete nego par stotina? Ajde pre nego što pređemo na buduće formiranje. Moram ovo da kažem. Izvini, Blažo, molim te. Ajde samo trenutak da čujemo ovaj izjavu koju sam spremio. Slaže se sa celom ovom pričom, pošto je predsednik Vučić komentarisao frustraciji opozicije i rekao da razume zbog čega i na koji način oni postupaju u ovom trenutku. Što je manji broj ljudi, što više vide da padaju i istraživanjima javnog mnenja, a da smo mi sve snažniji, utoliko je nervoza sve veća, utoliko je histerija, utoliko su lični napadi na sve koji im se suprotstavljaju veći i jači. I onda opet se vraćam na to, odakle tolika bahatost, arogancija ili mržnja prema meni i zašto prema meni, na šta sam ja ponosan. Zato što ja ne mogu da sakrijem svoj prezir i odvratnost prema ljudima koji nemaju šta Srbije da ponude. I jedino što nude to je mržnja i napadi na nekog drugog, a program, plan i bilo što slično nemaju. Da ne bih više o tome govorio, ono što mi želimo da ponudimo ljudima i ovde, ali i svim ljudima u našoj Srbiji, to je onaj plan razvoja koji smo postavili. Plan razvoja koji smo postavili i to je velika stvar za nas, to je...
da naša zemlja ide napred, da pokažemo koliko volimo Srbiju, da pokažemo kako smo u stanju da izgradimo, kako smo u stanju da povećavamo plate i penzije. Za 14 dana bit će sve penzije isplaćene, uvećane za 14,8%, od 5. do 10. se isplaćuju, dakle februara. Kao i obično i kao što su i moji gosti ovde pričali, kada god se pomene ovakva situacija, uvek se treba setiti dobrih rezultata. Evo, stigla je i ona najava, čisto podsjetimo naše penzionere, da je novo povećanje od 14,8% upravo prvih dana februara. Blažo, ostao sam ti dužan da ti pružim još par minuta. Malo pre, izvini, molim te, trudim se da budem dobar domaćin, ali... Znate kako je, mene gospodin Babić motiviše da mi kaže, daj mi malo... Međutim, sad mi je... Vidi, nismo još uvijek ušli u drugo poluvreme, tako vidi, da... Dobro, setit ću se do kraja, ali u svakom slučaju... To je ono što smo do sada, da se ne bi ponavljali, jer već je sve uglavnom gospodin Babić rekao, ja sam samo želeo da kažem. Jednostavno, kad sam bio mlad policajac, odnosno kad sam radio u državnoj bezbednosti, pratio sam jednog visokog funkcionera Hrvatske koji je u jednom trenutku rekao, misleći da sam i ja možda od njih, rekao, mada je znao da sam dobro, kaže, Srbe ne treba na vrbe, nego Srbe na Srbe. I verujte mi, to je danas jako tačno i ovo sve što radimo i to. A šta bih isto rekao za ovo? Tražili su od Evrope pomoć da im pomognu u ovim izborima, da sve dobili su ono što su dobili. Ali zašto? Pa evo ovo, ako se u Skupštini ovo dešava, je li tako? Ako se prave ekcesi, incidenti, policija interveniše, Evropa nas gleda i reće šta ovi ljudi rade, koga mi da podržimo? Je li to realno tako? Blažo, ajde gledaju nas i sa galerije, ajde da vidimo koleginica Zorica i njen gost Nikola Lukač. Ljudi, pa ništa. Da čujemo mišljenje gospodina Lukača o ovoj temi o kojoj pričamo ovde u glavnom studiju. Evo, samo da kažem da smo upravo mi već razgovarali, gospodin Lukač i ja, o tome da hoće plate, a hoće i mandate, pa se nadovezao, evo da ponovi gospodin Nikola šta je rekao po tom pitanju. Pa dobro, slažem se, pre svega moram da se nadovežem na ono što je gospodin Babić rekao i ja sam takođe učestvovao u tim protestima kada smo trebali da dođemo na vlast tamo i 2011. i 2012. i kasnije i red koji smo ostavljali iza sebe i jednom apsolutnom idejom za nekim promenama smo u stvari i napravili ovo što sada imamo, a kako bi to naš narod rekao, ova sadašnja opozicija, Đilasovci, hoće novac bez motike. Odnosno, hoće da sednu u skupštinske sale, hoće da prave ekscese, incidente, da halabuču i da ne znam nija šta rade ili se bune kao malo dete kada ne dobije lizalicu, da se buni, plače, ciče i prave cirkus i u skupštinama i na ulicama. Mislim da svako iole ko voli pre svega svoj grad, ko voli svoju zemlju, to nikada neće i ne može da podrži. Očigledno neke lične frustracije ili nezadovoljstvo nekim ličnim životima mogu nekoga da praktično, ne znam, pokrene divljaštvo, rušilaštvo ili ne znam nija šta, da poveruje u priče Đilasa, Marinike ili Mikice ovog Aleksića. Mislim, to je prosto neverovatno. Sa druge strane, govorili smo, ako imate neki rezultat, ako imate neki napredak, ako gradite, ako radite, ako zapošljavate ljude, ako u svetu imate sada već neki ugled, pa običan građanin će kazati, čekajte, pa dobro, nije idealno, ali je mnogo bolje nego što je to bilo pre 10 godina kad su mi oni pričali o nečemu, a gledajte kako je sada. Mislim da ovo što sadašnja opozicija pokušava i animira i pre svega lažnim informacijama, lažnim navodnim dokazima koje u stvari nemaju, pozivaju nekoga i pričaju o namištenim izborima, pokradenim izborima, apsolutno
kada neko sagleda i sabere 2 i 2, vidjet će vreda da je ozbiljni rezultati, pre svega koji jesu postignuti i u Beogradu, i u, ja kažem, i u pokrajini, i u Republici. Apsolutno mislim da je ovo prazna priča. Evo vidimo ovdje i na vašim snimcima, kad vidite, to je sve manje i manje ljudi, jer građani, običan građanin kaže, ba dajte bre, gde da izlazim i šta, da mi bude još gore sa ovim ljudima koji su već napravili rasulo u Srbiji, a onda od 2012. praktično je krenulo nekako uzlaznom putanjom. Pričali smo ovde... Da li mislite da je prazna priča i to što su rekli da će baciti suzavac u srpski parlament? Pa pazite, ako stvarno neko misli da će to proći i nekažnjeno sa jedne strane, sa druge strane podržano od građana, pa on se vara. Sa druge strane, stvarno razbojništvo, nasilje apsolutno je neprihvatljivo, pogotovo u 21. veku i pogotovo na ovakav način kakve su scene sve bile. Pa to je, ja ne znam, to se nije radilo ni u srednjem veku. E pa taj običan građanin apsolutno kaže, ne, neću da se vraćam nazad, hoću da idem napred i hoću da mirnim putem rešavamo sve, da imamo boljitak, nova radna mesta, novi putevi, nove železničke pruge. Pa to je u stvari ono zašta se bori Srpska napredna stranka, Aleksandar Vučić, i na kraju krajeva, bre, svi mi to želimo. I nećemo, evo gledam sad i ove snimke, pa da razbijamo sopstvenu skupštinu. Da sa barijakom Srbije vi lomite nešto. Pa ko je bio u vojsci, zna da je to apsolutno neprihvatljivo. Da vam kažem, oni lome skupštinu, ali su rekli da neće odbiti skupštinske mandate i poslaničke plate. E pa to vam je onaj bezobrazluk i pokazuje upravo svu besmisao. Znači, mi nešto ne prihvatamo, ali obe ručke ćemo prihvatiti da primamo platu, da dobijamo dnevnice i da od države, ako možemo, uzimamo što više. E pa, gospodo iz opozicije, neće vam proći. Jednostavno to ne sme ni da prođe. A sa druge strane, da prave cirkus i da, kao što su i moje kolege u studiju ovom rekle, da od loših vesti u Evropi prave od nas da nešto nije u redu, pa nemojte ljudi. Zaustavljate saobraćaj, zaustavljate institucije, hoćete da normalan narod ne može da obavlja svoje svakodnevne obaveze, aktivnosti i poslove, pa gde to ima? Ali kažem vam, kao malo dete, kada mu nešto uskratite, ne date mu lizalicu, ono krene, legne na stomak ili na leđe i počne da vrišti bez razloga. Razmaženost. I bez obrazlog koji apsolutno mislim da i u narednom periodu neće proći, jer dobro građani Srbije znaju ko radi i ko se bori za njih. Zorice, molim te ti i gospodin Lukač, ostanite na vezi, uključite se aktivno u razgovor, posebno što ćemo sada pustiti i predsednika Skupštine Srbije, Vladimira Orlića, koji je upravo pričao na temu prihvatanja mandata od strane budućih poslanika liste Srbija protiv nasilja. Da li će oni da prihvate mandate i pare koje uz to idu? Dobro. Pa to je poenta svega za njih. Pa oni su zbog toga i sve ovo radili. Naravno da će da uzmu sve pare koje mogu da uzmu. Podrazumeva se. Da li možete da zamislite njih? Da, možete zamisliti njih da odbiju neke pare. Postoji mogućnost, videli ste, odmah su ih uhvatili ovi njihovi novinari, analitičari. Čekaj. Ti nama kažeš, izbori navodno nisu u redu. Ti kažeš da su oni pokradeni, to ti tvrdiš. Mada svi ostali tvrde drugačije, a i ti si sam, ako pogledaš, malo potpisao tamo neke zapisnike sa biračkih mesta, da je izbrani rezultat nesporan. Ali sad se tu nešto foliraš i kažeš, ja ne priznajem. Ako ne priznaješ, hoćeš onda da uživaš u onome što je rezultat tih izbora. Kaže, hoću, to je moje pravo. A čekaj, onda znači priznaješ? Dakle, potpuno je jasno. Neću da izneverim moje birače. Neću da izneverim one koji su za mene glasali, a ja im kažem da to nije tačno, da je to sve laž i prevara, ali što se tiče onih para koje ja mogu staviti u svoj džep, to vam pričaju, ako pogledate sad malo, i Đilas i ovi koji su zajedno u pravu ste sa njim govorili, nećemo da uzmemo mandate, pa sad vidite, hoćemo ipak. Pa onda ovi zeleni, zeleno-levi, čuda koja je kakva, sve mu kažu, ne, to je naše, to ćemo mi da uzmemo. Ja sam zaslužio, kaže, ja sam krvavo radio da ovo zaslužio. Mora je da se popne na onu skupštinsku klupu dovoljan broj puta, da se pomuči, znate, da bi to sve zaslužio.
Gospodine Babiću, zakonski rokovi za formiranje i konstituisanje novog parlamenta teku, čini mi se, 11. februara je krajnji rok za prvu sednicu parlamenta. Šta očekujete tog dana u Skupštini Srbije? Pitam vas pre svega zbog bogatog parlamentarnog iskustva. Po poslovniku o radu, po Ustavu Republike Srbije, tada će se verifikovati mandati, pripašće narodnim poslanicima po redu sa izbornih lista i onda će se ući u postupak formiranja Narodne skupštine, izbor organa, predsednika Narodne skupštine, potpredsednika, svih odbora i ono što čeka ovaj saziv Narodne skupštine, a to je jedan bogat rad na donošenju zakonskih okvira za sve ono što nas čeka do 2027. godine, što je predsednik pre nekoliko dana i najavio. To je ono što ja očekujem kao građanin Republike Srbije, to je ono čemu se radujem, to je ono što odražava volju iskazanu na izborima pre nekoliko meseci. Puno posla očekuje taj saziv. Ono što sa druge strane takođe čujemo ove najave i o Suzavcu u Narodnoj skupštini, pa nagledali smo se od njih svega i svačega. Ne isključujem ni takvu stvar, ali znate, ta sala u Domu Narodne skupštine je stvarno takva da oduzima dah kada uđete unutra, da ulazite u takvu salu sa svom tom istorijom i sa time da predstavljate građane Republike Srbije i da znate šta se sve u toj sali dešavalo u prethodnim desetina godina unazad. Ulazite sa poštovanjem, ulazite sa jednom dozom straha pred senama onih koji su sedeli u istim tim klupama i radili zaista u najboljem, trudili su se da rade u najboljem interesu Republike Srbije. Preživjet ćemo mi i taj Suzavac koji su najavili. Velika je, visoki su plafoni, izluftirat će se sve to, ali će sramota ostati do veka. Sramota prvenstveno na tim ljudima koji takve stvari najavljuju, koji umjesto da uđu unutra pa da kažu, pa možda je taj put, ne treba raditi na tu stranu, možda je bolje da ga radimo na drugoj strani, pa možda ne treba jedno kolosečna pruga, nego ćemo sa dva koloseka, pa možda je bolje da bude elektrifikacija, znači da se bavimo zaista onim što je suštinski bitno za jednu državu. Ne, mislim da će da nastave da, možda je gruba reč, ali mislim da će da nastave da lešinare na stvarima koji se dešavaju svuda u svetu. Evo, bila je nesreća i ja kao otac četvoro dece zaista ne mogu sebe ni da zamislim u poziciji roditelja koji su izgubili decu u Ribnikaru ili u Mladenovcu. Zaista ne mogu da zamislim tu bol koju oni u ovom trenutku osjećaju. Ali zar nije bila takva neka slična situacija i u Češkoj pre nekoliko meseci? Da li je neko izašao iz političkog establishmenta u Češkoj i krenuo Češka protiv nasilja ili ne znam ti nija šta da radi? Ne, nisu. Zato što znaju se neka pravila, znaju se šta se i kako se radi u takvim situacijama. Tako da, ono što će biti u februaru, a to je konstituisanje Skupštine, jedan danonoćan rad, što uopšte nije neki izuzetak u radu Narodne skupštine. Mnogo puta smo bukvalno osvanjavali zato što nam je bio interes naše države da donesemo što bolju zakonsku regulativu, da bi ljudi u Srbiji što više radili, da bi živjeli bolje. I ono što zaista malo pre ste pokrenuli, malo pre zapravo bila vest o najavi povećanja penzija, ja ću još jednom, kao neko koji je bio deo Narodne skupštine, kada smo morali zbog ovakvih koji sada najavljuju Suzavac u Narodnoj skupštini, kada smo zbog njihove politike, kada su kao bivši režim radili to što su radili, zatekli smo praznu kasu. Zatekli smo kasu u kojoj je bilo novca za plate i penzije i policajca i vojnika i lekara i penzionera za pola meseca, bukvalno pred bankrotom. Morali smo tada da smanjujemo i plate i penzije i zbog toga sam ja zahvalan svim penzionerima zato što su
najveći teret svega ovoga izneli u proteklom periodu. I prepoznali šta to znači za buduće neko vreme, apsolutno. Što za njih, što za decu. I ono što bih, jedino što bih, uz veliki pozdrav mom drugu i saborcu i prijatelju Nikoli, jedino čega što bih ga ispravio, ne ljute se oni zbog lizalice. Dragi moj Nikola, ta lizalica je budžet Republike Srbije. Su sva ona sredstva koja su u budžetu i koja daju stabilnost ovoj državi, stabilnost i za penzionere, i za lekare, i za policajce, a koji bi oni umjesto te stabilnosti samo opret prelili stotine i stotine miliona evra, baš kao onako kao što je to radio Dragan Đilas onda kada je to mogao da radi. A na tom računu u ovom trenutku ima blizu 5 milijardi, je li tako? To nije lizalica, to nije lizalica, to je rudnik jedan koji je ova vlada, koji je i vlada i predsednik Republike Srbije, jedna dobra politika, domaćinska politika koju smo vodili u prethodnih 10-12 godina napunila. E, njima je do tih 5 milijardi, a ne do lizalice. Lako bi da je lizalice. Je li vi to mislite? Apsolutno. Gospodina Lukač? Da. Apsolutno i da, apsolutno se slažemo, sada je to stabilne financije, vidi se napredak, vidi se boljitak i neko bi sada nasređeno. A kada smo mi došli 2012. godine, Boga mi, tada je sve trebalo dići ne od temelja, nego od podruma. Od podruma sređivati da bi se stiglo sada, ajde da kažemo, sada smo prizemlje nekako, ali ima još mnogo toga da uradimo. Ja mogu da ali kažem što smo malo prije pričali. Može, da, prosto, gospodin Lukač kaže da čak ni Beograđani nisu svesni koliko njima znači Pupinov most. Pupinov most, uopšte, kada dolazite sa severa, iz pravca Banata, pazite, taj Pupinov most, ta obilaznica koja nama daje mogućnost da brže stignemo i do Beograda i dalje da idemo autoputem, šta da vam kažem, da ne govorim o nekim drugim stvarima koje su urađene upravo kada stižemo mi sa severa ili dolazimo, brža konekcija i sve. Stvarno, to možda nekad i Beograđani ne razumeju, a za nas sa severa Srbije Pupin, ali i još mnoge druge stvari koje će u narednom periodu biti urađene, znače praktično život i ostanak i opstanak u mladih ljudi, pre svega tu u Banatu, ja kažem kod mene, ali uopšte u manjim sredinama. Možda pitanje za vas dvojicu ovde u studiju kod mene, imate iskustvo s jedne strane, Blažo, s obzirom na svoju profesiju, vi s obzirom na to da ste dosta godina proveli u parlamentu, beše i predsednik poslaničke grupe ste bili, da, bio tako? Da, bio sam dva mandata. Dva mandata, kažete. Moje pitanje, ovo sad najava za Suzavac. Može Suzavac uopšte da se unese u Skupštinu? Jako teško, gotovo i nemoguće, zato što mislim da predstavnici Ministarstva unutrašnjih poslova koji rade obezbeđenje objekata i lica, u ovom slučaju objekata, da zaista rade jedan dobar posao, vrlo nenametljivo, ali profesionalno, tako da mislim da je gotovo nemoguće, ali nikad ne reci nikad. Tako da računam na profesionalnost, ali još više računam da će se te usijene glave smiriti i da ćemo u Skupštini razgovarati o politici, razgovarati o boljem životu, a inače od Suzavca nijedan građanin Republike Srbije neće živjeti bolje. I od povećavanja penzija i plata. To je najbitnije da se razgovara. Ali naš narod je ovako pametan i kaže mnogo buke oko ni od čega. Prvo da vas podsjetim jednu stvar. Naravno da to nikad neće moći da uđe. Suzavac je biološko oružje. Ako je neko došao do biološkog oružja, doći i do krvnih bojnih otrova, malo jače. Znači, kad bi se to uradilo, onda bi došli da uguše ljude, da ubiju ljude tamo unutra. Onda je to već mali rat. Onda je objavio neko rat Srbiji. Razumete? Pazite, narod je izabrao te poslanike. Zamislite, ubacite poslanicima krvni bojni otrov i ubije. To je rat. Oni su predstavnici u tom domu naroda koji god izlazi. Tako da ti ljudi, ako pomisle da znaju da nose teško krivično delo i da će odgovarati, to više nije igra. I ne možemo da se igramo. Zamislite ako se to dozvoli da se i ubaci i da to bude igra i da kaže oprostite, nećemo više. Osim ako ne računaju na poslanički imunitet. Šta je sledeće, izvinjamo? Aj baš to, šta su sve spremni da urade da se utepaju vlast? Sledeće je da uzmu puškom i traljezi i da ubijaju ljude. Pa onda šta ćemo da radimo?
što onda, gde nam je policija, gde nam je vojska. Tako da kažem, ono što sam rekao na početku ovoga sada, što sam rekao, mnogo buke od nije od čega. Oni samo prete, ako je to neko izgovorio od njih. A i da je izgovorio, neće sad ulaziti, ni da li citiram ko je izgovorio, treba da zna da je biološko to oružje i da je to spada u kategoriju vrlo opasnih oružja, da ljudi mogu da oslepe. S druge strane, postavio sam i sebi pitanje i kažem ovim građanima, ako je došao do suzavca, doći i do drugi. Jer on ne zna da koristi to oružje i to je u specijalne puške trebaju za to. Znači, već je to neki vid organizacije rušenja demokratskim putem ove države, stubove ove države. Da li me razumete šta vam priča? Znači, postoje puške za to biološko oružje koje izbacuju to. Znači, suzavac ne može da se aktivira tako što... Znači, došlo je do neke strane službe su umešane, ali... Diverzije. Naravno, diverzije i to je već rat, ljudi, ako do toga dođe. To moraju da razumeju oni ljudi koji su to pričali, s kojim odgovornostima pričaju. Znate, u nekim državama, ne u nekim, nego gotovo svim evropskim državama, da neko tako izgovori, on bi bio uhapšen. Ne bi razmišljali oko toga, neće da razmišlja oko toga da li ćeš ti uraditi ili nećeš uraditi. Da li ćeš nekog od svog pobornika koji ti slepo veruje uzeti on zaista pušku i ubaciti. To su opasne stvari. Zato kažem, moramo da menjamo naš zakon. Ne ono da bude verbalni, ali ako vi pozivate na bacanje suzavca ili takve stvari, za to ne bi trebalo da ga štiti, da ne postoji verbalni delikt. Znate, pogledajte malo po drugim državama. Evo u okolini. Neki njihov poslanik kaže ja ću doći ili neko će doći od nas, mi smo nezadovoljni s time što za rezultatima i ubacit ću suzavac. Ono bi ga uhapsio. Ne bi razmišljao. Znači i sama izjava je velika neodgovornost. Kako da ne? Pa zamislite šta je sljedeće? Pa to hoću da vas pitam. Šta su sve spremni da urade? Pa, dimenzija koju je Blaža otvorio je otvoren dimenzija. Izuzetno zanimljiva i ovo nije i taj suzavac u oči ili u nos, u glavu, u telo narodnog poslanika, nije suzavac u oči narodnom poslaniku. Suzavac je bačen na državu. Suzavac je bačen na državu. Suzavac je bačen na desetine hiljada ljudi koji su glasali da bi taj narodni poslanik bio tu. I ono što Blaža mislim da pokušava da nam kaže, da bi na ovaj način sa svim tim i puškama i sa svim tim suzavcima i sa svim tim i težim stvarima, oni u stvari pokušavaju da odstrane deo građana Republike Srbije koji nije glasao za njih, koji ih ne podržava. Oni žele jednostavno samo jednu kliku ljudi oko sebe koji su, ako nisi sa njima, ako nisi ta vrsta samozvane elite, ne znam po čemu može da bude elita ponavljač iz Počekovine, pri čemu je Počekovina jedno divno mesto, u Komšiluku smo tu, Vrtnjačka banja je jako blizu, žive vredni, radni, odgovorni ljudi i ne treba gledati to kroz prizmu gospodina Aleksića, ali po čemu je elita neko ko je jedva prošao kroz osnovno i srednje obrazovanje, da ne kažem i nešto dalje, a da svi drugi koji ne misle kao on, koji ne misle kao Marinika, koji nisu toliki lopovi kao Đilas, da ih treba jednostavno odstraniti, ugušiti suzavcem ili ne znam ti čim drugim. Ovo je najava suzavcu lice građanima Republike Srbije koji nisu glasali za njih. Ja sam siguran da ovaj vaš zaključak će biti jedan od naslova u okviru našeg portala, a o tome nešto kasnije. Ajde sada da čujemo i najnovije vesti koje je pripremila koleginica Zorica. Zorica će naravno biti na galeriji i nastaviti razgovor sa svojim gostom. Info veče sa vama još nešto malo manje od 30 minuta. Nastavit ćemo razgovor i sa gostima na istaknute teme, a pre toga da vidimo kako je Dejan Vuk Stanković istakao da opozicija okupljena oko Đilasa sa svojim ponašanjem je sebe već dovela u položaj da će izgubiti i naredne izbore 2027. godine. Ja se bojim da oni ako nastave sa ovakvim avanturama, što kaže uvažena sagovornica, kao što su ovi protesti ispred RIK-a,
ovo lomljenje Skupštine grada, ne, u stvari Starog dvora, ne Skupštine grada, na drugom mestu, mesta gde je gradonačelnik u stvari, ako nastave s takvim avanturama, bojim se da ako se ne smire u sledećih 6 meseci, da su oni već izgubili izbore 2027. Još jedan zanimljiv zaključak, treba ceniti mišljenje apsolutno Dejana Vuka Stankovića. Mnogo puta je znao da izanalizira sve kako bi dao pravu informaciju. Sada on opet, on spominje 2027. godinu koja je spomenuta između ostalog i u okviru programa koji je napravila aktuelna vlast na čelu sa predsednikom Srbije, kako bi tada bili tek izbori na državnom nivou. Pa ako bih se vodio samo stranačkim interesima i da probam da budem duhovit, da nam Bog poživi ovakvu opoziciju. da i Bog poživi, da dugo traju i da dugo ovakve stvari rade, SNS ne mora da brine o svojoj političkoj budućnosti. Međutim, mi shvatamo politiku daleko ozbiljnije i kao što smo i na početku ove emisije rekli da bi Partizan i Zvezda bili daleko bolje da imaju još konkurenata za to prvo mesto. Tako bi i moja Srpska napredna stranka, siguran sam, bila još kvalitetnija i još bolja da ima nekog ozbiljnog takmaca, pa da možemo da sednemo za isti sto, da sučelimo mišljenja, stavove, ideje i da dođemo do što kvalitetnijeg i boljeg rešenja. I sve u interesu Srbije. I sve, i jedino u interesu Srbije. Mislim da su ovi izbori pokazali, a u ostalom i najava predsednika Vučića je i pre nego što su se obavili izbori, je bilo idemo, trčimo ovu izbornu trku da bi naredne 4 godine imali stabilnu vladu, vladu koja će raditi za sve ove projekte i sve ovo što je prezentovano i šta nas čeka u periodu do 2027. godine. Tu smo da bi ispunjavali želje ljudi koji žive u Srbiji, da bi ti ljudi živeli bolje, da bi bili uposleniji, da bi imali više novca, živeli u boljim, većim kućama, stanovima, bolje putovali, vraćali se oni koji su otišli da se vrate u Srbiju, a ne da ispunjavamo želje ljudi predstavnika bivšeg režima koji su se nekako zaželjeli te primamljivosti budžeta i ličnog bogaćenja. Uvek je značajno istaći da nije sve u Beogradu, zbog toga imamo gosta na galeriji, gospodina Lukića koji je gradonačelnik Kikinde, pa njega moram da pitam da nam on istakne kakve sve projekte je pripremila njegova lokalna samouprava za naredni period, pre svega potpomognuta sa republičkom administracijom. Pa dobro, nije samo republička, tu je i pokrajinska administracija. A vama je lako, očigledno? Pa nije lako. Nije lako zato što smo do pre 10... A što bi rekli ovi partizanovci, ali je jako. Pa dobro, biće još bolje, ajde, polako. No, ali da budemo objektivni, do pre 10-12 godina nismo mogli ni da maštamo o nekim saobraćajnicima, popravljenim putevima, novim fabrikama, zato što su do 2012. godine samo gasile fabrike i oni veliki kompleksi, ne samo u Kikinde, nego u kompletnom Banatu, Vojvodini, ma u celoj Srbiji. Mi sada ono što planiramo kako za grad Kikindu, ali rešavamo više decenijske probleme, a na prvom mestu jeste problem pijeće vode. Do negde aprila, maja meseca, konačno će Kikinđani u naseljenom mestu Kikinda imati postrojenje za preradu pijeće vode koje će funkcionisati i siguran sam kvalitetnu vodu koja će biti po pravilniku Republike Srbije. Paralelno sa tim, pred kraj prošle godine, 4 postrojenja u 4 sela oko Kikinde takođe će dobiti takozvana mini postrojenja za preradu pijaće vode, znači još 4 sela. To je Nako, Banatsko Veliko Selo i Đoš Mokrin će takođe dobiti pijaću vodu. Pripremamo projektovanje za ostalih 5 sela, Nove Kozarce, Rusko Selo, Banatsko Topolu, Bašajid i Sajan. I tako da u narednom periodu, u narednih nekoliko godina, cela teritorija grada Kikinde će imati kvalitetnu pijaću vodu. Sa tim
i u prethodnoj i u prethodnim godinama, ali i u narednom periodu kompletna zamena vodovodne mreže gde to bude potrebno i na selima, rekonstrukcija bolnice, putevi i ono možda najvažnije za nas, gde sam u nekoliko navrata i rekao, ali to je i predsjednik Vučić i ministar Vesić nekoliko puta napomenuli, a to je nacionalni projekat takozvani Osmeh Vojvodine, Osmeh Srbije, brza saobraćajnica Sombor-Kikinda, otpočeti radovi od Bačkog Brega ka Somboru i to je nešto što će za region Kikinda i uopšte taj ceo, sve lokalne samouprave na toj ruti, brze saobraćajnice, značiti tranzit za Kikindu, povećanje investicionih potencijala, novi investitori, ostanak, povratak mladih i uopšte ljudi u grad Kikindu i nove fabrike, nove mogućnosti, nova perspektiva. Ja sad pokušavam u kratkom, u jednom dahu sve ono što je dobro u gradu. Da ne govorimo o vrtićima, o sređivanju svih vrtića, kompletne predškolske ustanove, škola, Feš Klara dobijena sredstva za kompletnu rekonstrukciju, atmosferska kanalizacija, retail park kreće. Ono vrlo važno što sam rekao, rekonstrukcija prva faza bolnice, idemo u projektovanje druge i treće faze rekonstrukcije kompletne bolnice da se dobije moderna, funkcionalna bolnica po meri ili po najvišim standardima. Tako da, boga mi, dosta se toga radi, da ne govorim u svakoj mesnoj zajednici, u svih 9 sela grada Kikinde se gleda da se od sportske infrastrukture, stadiona, škola, vrtića, putne infrastrukture, određenih sadržaja, parkova, jezera, sređuje, dečijih igrališta. To je ono što nastavljamo i dalje i siguran sam da i podrška na prethodnim izborima, to jest ovima u decembru mesecu gde je u Kikindi apsolutno politici Aleksandra Vučića i Srpskoj naprednoj stranci povereno bezmalo 55%, apsolutno nam daje taj dodatni motiv da još više i jače radimo i rešavamo pre svega probleme građana u svakom delu grada, u svakom selu. I to je da se borimo za još neku fabriku da dođe i da jednostavno i sa naše strane pokrenemo ovu brzu saobraćajnicu da bi ona što pre bila gotova. Gospodine Lukač, hvala vam puno. Ja se nadam da ste vi zadovoljni i našim izveštavanjem, pošto koleginica Miroslava Obadić, koja je upravo iz vašeg grada izveštava za Informer, pravovremeno nudi sve informacije, tako da naši gledalci iz cele Srbije znaju kako funkcioniše vaša lokalna samouprava. Ali ostanite tu do kraja, kako bismo učestvovali dalje u razgovoru. Ako mi dozvolite, pošto se Nikola lepo osvrnuo na svu podršku koju dobija od Republičke vlade i od pokrajinske administracije i to je dobro, ali nadam se da se seća vremena 2016. godine kada se i Republička skupština izmenom zakona o uređenju Republike Srbije, kada je Kikinda dobila većinskom podrškom u Narodnoj skupštini dobila status grada. Nadam se da je time Kikinda zaista stala u red svih ostalih lokalnih samouprava koji imaju status grada i da im je mnogo lakše da dođu do određenih i sredstava za infrastrukturne projekte i za sve ostalo. I zaista ja moram da kažem da je u tom timu koji je tražio taj status grada bio i Nikola, ali je i bio i, nažalost, čovjek koji više nije sa nama, a to je divan jedan čovjek, Branislav Blažić, jedna od, čini mi se, legendi Kikinde i čovjek koji je zaista izuzetno voleo svoje mesto. A moj savjet za Nikolu da dobijanjem brze saobraćajnice i osmeha Vojvodine, osmeha Srbije, ne zadovolje se time samo što će dobiti jednu bolju saobraćajnicu i bolju konekciju. Ovo je moja poruka i svim gradonačelnicima i predsednicima opština kroz koje prolaze značajni infrastrukturni projekti. Ne dozvolite da to bude samo put.
spuštajte svoje mesto ka autoputu, odnosno ka toj brzoj saobraćajnici. Spuštajte ljude sa te brze saobraćajnice. Dajte da imate ponudu s vašeg mesta, a siguran sam da Kikinda ima šta da ponudi tim ljudima koji neće samo proći pored Kikinde i produžiti dalje, već dobiti želju da svrate i da vide to što vi nudite. Zaista mislim da je vreme da više ne sanjamo autoputeve zato što ih gradimo i pravimo i imamo. Sada moramo da radimo na tome da oko svakog autoputa, oko svake brze saobraćajnice, u svakom mestu i u svakom gradu bude bukvalno Las Vegas kako bi sve te ljude koji prolaze tim putevima spustili sa autoputa da dođu da vide sve blagodeti koje nosi ova naša lepa Srbija. Stanislav, moram da kažem, gospodin Nikola bi se sada imao odgovor na... Jeste, hvala i mom dragom prijatelju Babiću. Naravno, ono o čemu mi pričamo i o čemu i ja kada sa svojim saradnicima ili mojim Kikinđanima ili onima svima koji su van Kikinde, imaju veze sa Kikindom, govorim, ljudi, mi moramo da razmišljamo sada kako će Kikinde izgledati za 5 i za 10 godina. Vizija Kikinde je sasvim nešto drugo i mi sada pravimo u stvari ono o čemu je rekao Babić, da ne da maštamo, sada imamo nešto i sada ćemo da pokušamo sve to da, ajde da kažemo, da svim nekim vizijama koje imamo upravo iskoristimo to, taj dolazak i postanak tranzita u stvari kroz Kikindu, gde ćemo od privrede, od ekonomije, turizma znati da iskoristimo da svako ko prolazi pored Kikinde apsolutno se seti nečega. Da li će to biti mamut, da li će biti sove, da li će biti tera, da li će biti najlepša ulica u Srbiji, da li će to biti makovnjača, bundevara, tikva naša, da li će to biti neka gibanica ili nešto zbog čega bi došao i svratio ovde. Radimo na tome intenzivno i sa domaćim, ali boga mi i sa stranim ulagačima da polako pravimo neku novu viziju, neku novu, lepšu, moderniju Kikindu i pravimo sve to za narednih 5, odnosno 10 godina. Hvala Zoranu na sugestijama i apsolutno to je svi sa vizijama, a meni je, ponosno sam na moje saradnike koji imaju viziju i u oblasti kulture, u oblasti sporta, u oblasti privrede, ekonomije, saobraćaja, apsolutno šta treba, naravno, biznisa, gde apsolutno su vrata grada Kikinda otvorena za domaće i strane ulagače. A to pravimo tu viziju da iskoristimo onaj predivan trg na kraju krajeva što imamo sa svim modernim trendovima života i pratit ćemo, verujte mi, sad to je ono što apsolutno se poznaje i kod nas u Kikindi ili u Srbiji ko radi i što kaže snove pretvara u javu, a to jeste aktuelna vlast, politika Aleksandra Vučića i mi koji maksimalno se trudimo da se izborimo za bolji život u našoj Kikindi i u našoj Srbiji. Ništa, Nikola, ja sam ovo shvatio kao dobar poziv za sve naše gledalce, ali i nas u studiju da posjetimo što pre Kikindu kako bismo se upoznali sa svim ovim stvarima. Obavezno. Evo, Blažo će verovatno nešto... Blažo, ja dolazimo na tu gibanicu. Vidite, mogu je nešto... Na Pitu i Bundevaru, da. Naravno, Blažo, mogu mame jedno pitanje. Nikad mi nije bilo jasno, pošto ja imam dosta tamo i kolega i prijatelja. Da li je ispravno reći Kikinda ili Kikinda? Kikinda, naravno. A nije Kikinda? Nije Kikinda. A ovi mi vaši rođeni koji tamo 100-200 godina nikad ne da kaže Kikinda, nego Kikinda. Je li to tačno? To možda vole iz Milošte tako da kažu, ali... To meko K nikad nema... Kikinda, da. Pod Crnogorci smo postali, ne znam, Šć i tako, evo, vidite šta je. Ja sam inače rođen iz Srema. Nema šta da postanemo, znaš. Ja sam rođen iz Srema, Ginčan, živim ovde u Beorodu, ali vam kažem, to mi je uvek bilo i hvala vam na tome. Znači, ipak Kikinda, ali tako? Kikinda, Kikinda i svima je Kikinda stvarno u srcu i svako ko je van Kikinde privremeno, verujte mi da vrlo rado dođe sada u Kikindu i vas pozivam kao i naravno sve gledalce da dođu i da posete Kikindu, imate zašto da dođete.
Ništa, hvala, hvala. Ja sam prihvatio poziv, mislim da ćemo što... Nećemo večeras, je li tako? Pa večeras ne možemo. A, pa nema šta. Imaćemo malo vremena. Opet, ajmo da se sad vratimo malo na temu, ako mogu da kažem ovo, da bi dao ključ. Ajde, bolje ti da se vratiš na temu nego ja sada da postavim da, pitanje. Da. Meni i gospodinu Babića, normalno. Ide Nikole, on namaju praktično, vi ste samo tu nešto da nas podsjetite šta ćemo mi da pričamo. Ti si takav kao divan, pustiš da kažem. Znači, tri stvari. Kad mi jednog dana budemo vidljivi, uvijek ćemo se boriti. Mi smo jedna mala država, Srbija. I borit ćemo se za interese njene. To je najpre mir i stabilnost. Te tri stvari. Znači, mir, stabilnost i interese naše države, naših građana ovdje. I to ćemo tako napraviti državu koja cveta. Idemo u tom pravcu. I ja mislim da je to jedan pravi put koji vi i trasirate. I mi jednog dana kad dođemo, kao pokret i sve, zajedno ćemo učestvovati u tom. Jer jednog dana moramo da neko doći ovdje i da jednom vodimo ovu državu bez ovakvih stresnih. Hoće li nam neko baciti bombu ili neće baciti bombu, na čega ovo liči? Zamislite na čega ovo liči. Ja sam se potresao. Ja inače ne čitam vesti tako i da je neko me palo na pamet da baci hemijsku suzavac ili bilo koji otrov da ubacimo unutra, meni to prosto ne, koje ja državi živim, s kojim ljudima ovdje sarađujem i koji će sutra delim to skupštinu s nekim da radimo i da nekome padne nešto na pamet. Šta je sljedeće? Postavljamo pitanje šta je sljedeće? Ništa, ja mislim da je ovo kao dobro upozorenje bilo uopšte taj naš razgovor koji smo imali o mogućim posljedicima. Ja mislim da će ovaj razgovor naš eksplodirati i sutra i preksutra. Biće nekima motiv da u ovome pričaju, da ljude upozore ako žele tako nešto da uradi. Jer pazite, nije to što ću ja to ili bilo ko to da uradi, nego se druge stvari... Policija, ova bezbednost naše države, ne bi mi mogli ovdje sediti ako nije odlična bezbednost. Tako je, smo se oko toga dogovorili. Znači, bezbednost je temelj države. Na bezbednosti sve. Ako je odlična bezbednost, nemamo mira. Dakle, ako nekome padne na pamet, mora da ima faktore, da ne može to da uradi bez neke pomoći sa strane i da je to jedna vrsta specijalnog rata prema ovoj državi. Neko... Evo vidi ovo, je li specijalni rat upravo i ovo? Vidiš naslov koji je? Pazite da vam kao, vidite, šta da vam kažem? To su sve sami specijalni rati koji oni nama diktiraju i koji pokušavaju da destabilizuju ovu državu, kako god. Jer ja gledam da ovom narodu bude, i svi mi ovdje, i vi gospodine Babić, svi gledamo da bude nam dobro. Ovaki nam ne trebaju. Ne trebamo njihovo mišljenje, trebamo da njihovo mišljenje, jednostavno ne trebamo da znamo za njih. Jer ovo će samo da uznemiri ovo građane ovdje. Evo sad imamo i povećanje penzija. Zamislite za ove naše najstarije građane. Pa eto, i ja sam penzionisan, jel tako? Ne mogu 100 godina raditi u policiji, ne mogu da ovo raditi, sad se bavim politikom, pokušavam da prenesem ovo. Jedino što znam oko bezbednosti, drugo ne znam. Ne znam ništa drugo. Imam ljude u pokretu koji se mnogo više razumeju u ekonomiju i u nauku i u sve živo. I u infrastrukturu imam. Sve. Evo sad ako krenemo ove pruge, je li tako? Sad je se isplativije ići Beograd Novi Sad koji svaki pola sata ti brzi. Ja mislim, za pola sata dođe ljudi Beograd Novi Sad. A šta će da idemo autom? Sat vremena i ne znam koliko je karta, 1000 dinara. Ne pričamo samo do Novog Sada, tu je Subotica, tu je Budimpešta. Pazite, Pešta. Bolje je od centra Beograda do centra Budimpešte. Pa idem da se kupam. Nego ako bi išli avionom, recimo, od Beograda do Budimpešte. Koliko morate ranije zbog leta, čekiranje, let, dok dođete, dok šta, ovako od centra do centra, lagano. Zamislite. Ručate u tom dobrom vozu. To je nekad bilo nezamislivo. Ali da ne zaboravimo planiranu prugu i do Niša. Da, eto. Ali ono... Čekaj, samo izvini, molim. Naravno. Vidi ovo. A se sjećamo ono vreme kad nismo imali... I nastavilo ste dalje, kad su Demokratska stranka, kad je preuzela posle Miloševića, ali tako, kad je bilo to vlast. Bilo je rupa. Ja po mome sremu nisam mogao da nimi je točak ostao. Je li tako? Realno sada pričamo. A pogledajte sada puteve. A možemo sve da mu zameri.
miris i putevi, infrastrukturi i sve ovo za posao. Ne možemo. Jednu stvar ću vam reći. Samo ovo. O posvećenosti. To je to. 1. januar 2018. godine. Ja ne volim da mnogo šaljem te poruke. Više volim da tu dobru energiju i ljubav prema drugim ljudima pokazujem cele godine nego što ću slati poruke za novu godinu. Ali 1. januar, 7:30 ujutru, zvoni mi telefon, zove me predsednik. Ja onih par sekundi dok se ne javim, razmišljam šta li sam sada zgrešio. Njegovo pitanje je bilo, pošto smo uveče razmenili poruke oko srećne nove godine, njegovo pitanje je bilo kad završavaš onaj autoput do Pirota. Znači, razmišlja čovek, već razmišlja. Ne postoji doba dana ili godine ili kada mu je nešto drugo, porodica ili nešto drugo, prioritet. Posao za ovu državu i za ovaj narod. I onda kada neko dođe i kaže, ma ne, to je marketing, ja sam to doživeo i to nije bilo jednom, to je bilo dok smo gradili i autoput kroz Grdelicu, i autoput do Pirota i do Dimitrovgrada, i zbog toga apsolutno verujem u sve ove najave, jer zbog te posvećenosti, zbog tog entuzijazma, zbog te volje, želje, snova koje ima sa ovom državom, mi ćemo napraviti državu baš malo pre, kao što je i Blaže rekao, uz mir i stabilnost i da radimo u interesu građana Srbije, i mislim da je to osnova. Samo bi još jednu stvar dodao vam, možda će malo da vas samo ispravim, i predsednik koji je porodica na prvom mestu najpre, i on kad je završio to, posle je gledao ovo da se domaćinski odnosi prema ovim građanima, i zato je jako teško biti njemu opozicija u ovakvoj situaciji kad je čovjek posvećen. Svi smo mi, građani ove Srbije, doživljavali bez infrastrukture, bez ovo, stalno obećavanja, stalno bit će bolje, glasajte za nas, glasajte za ovo, a sad smo dobili sve. Pa do ništa za sat i po vremena, da nema ovih kamera, ja bih za sat i 10 minuta s mojom Škodom stigao, zato što može da se vozi sada više. Treba razmisliti, evo za ministra Vesića, da razmisli da poveća tu granicu bar do 160, jer su već takvi putevi. Ne možemo da se vadimo, nisu dovoljno. Sad su već takvi putevi. Ako može pruga brzo, može i putevi da se povećaju. I treba da se o tome ozbiljno razmisli. Ja mislim da sam u pravu. Zašto za 130? Ako su pute 130 je bilo i ono vreme kad su rupe bili sa strane. 120 je bilo. 120. A eto. A znaš zašto si u pravu? Da treba goste da pustim da sami u dobrom duhu završe ovu emisiju. A ono što sam ja instruirao je bio neki težak razgovor i upozorenje, a vi ste u lepom duhu, nema šta, priveli kraja u ovu emisiju. Da vidimo i na galeriji što kaže gospodin Lukač, da li imamo i od njega neki optimistički pogled pred kraj ove emisije. Vrlo je optimističan gospodin Lukač, pogotovo kad je pijeća voda u pitanju, koju će Kikinda, hvala Bogu, dočekati, i sve ostale stvari koje već i najavio. Evo sam će gospodin Lukač da kaže prosto za kraj. Naravno, već sam ja to i rekao, ali samo da se mi držimo kursa kojim ide Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka, da ostanemo i neutralni, da ostanemo u borbi za Srbiju, a projekata i o vizijama i svemu onome što želimo da napredak i grada Kikinde, ali i cele Srbije bude, ne trebamo uopšte da sumnjamo. Kao što sam rekao, pijaća voda, bolnica, putna infrastruktura, Smajli koji dolazi, brza saobraćajnica, još investitora, još ulaganje u sportsku infrastrukturu, u kulturu, u sređivanje trga, povećanje turističkih potencijala i u stvari iskorištavanje tih potencijala, to je ono što ćemo da radimo u narednom periodu, i sigurno ostanak mladih u gradu Kikindi i povratak onih koji su otišli na studije, da njih vratimo i da brzom saobraćajnicom postajemo tranzit i automatski vizija Kikinde, jednog modernog, lepog grada, bezgradnog
bezbednog za život jeste naša, naš cilj i naša politika koju će sigurno, siguran sam i građani videti i već znaju da je to to. To je bilo sve od gospodine Lukača za kraj. Ja takođe pozdravljam sve goste u studiju i tebe, Stanislave. Hvala, Zorice. Dragocena pomoć ste nam bili sa galerije. Toliko od nas za ovo veče i naravno bit će prilike. Ništa, hvala vam, dragi gosti. Eto, bit će prilike ponovo se okupimo ovde u studiju. Ja i gospodin Babić smo se tek zagrejali. Tek smo se upoznali. Tek smo zagrejali da pričamo, mi već nam sve gotovo, kraj. Vidi, bit će prilike definitivno u narednim danima. Sada javno, pazi šta si rekao. Važi, obećao sam. Hvala što si me pozvao. A vama, dragi gledalci, obećavam u svakom trenutku da možete gledati kvalitetan i dobar program na televiziji Informer. Hvala vam što ste bili uz Info večer.